A kada kažemo Grčka, svi odmah pomislimo na more i godišnje odmore. Dobru hranu, veselu muziku i gostoprimstvo. Veza između dva naroda odavno je poznata kao jaka i prijateljska, a i mnoge ljubavi su se izrodile između pripadnika srpskog i grčkog naroda. Upravo jedna ljubav dovela je Grkinju Mariju u Zrenjanin, gde živi sa svojom porodicom, a nedavno odlučila je i da duh Grčke prenese Zrenjanincima, te je počela da održava časove grčkog folklora. Kakva je zainteresovanost Zrenjaninaca da se bliže upoznaju sa grčkom tradicijom i kulturom, to pitamo našu Eleonoru Horvat, koja nam se javlja uživo iz Zrenjanina. Eleonora, da li si možda i sama naučila neke korake? Nismo naučili korake, ali evo, leto je prošlo i ako ne možemo mi u Grčku, možemo u Grčku da donesemo ovde kod nas. Svi kada odemo u Grčku, sigurno ne propuštamo da odemo u neku tavernu, da poslušamo muziku. Svi znamo za sirtaki, znamo za lomljenje tanjira, ali postoje mnoge stvari u grčkoj tradiciji i kulturi o kojima možda još nismo čuli i ovo je prava prilika za to. Upravo tu iza nas, u zgradi mesne zajednice Gradnulica, počeli su nedavno da se održavaju časovi grčkog folklora. Sa nama je Marija. Dobroveče. Dobroveče. Evo, na samom početku ćemo vas pitati upravo to, odakle vi u Zrenjaninu? Pa, ja sam došla ovde zato što moj muž je iz Zrenjanin i došli smo pre 11 godina i živimo ovde. I nakon 11 godina u Zrenjaninu došli ste u ideju da duh Grčke prenesete i našim sugrađanima. O čemu se zapravo radi? Pa pravimo grčki folklor iz puno teritorija, ne samo iz Makedonija, na primjer, i Piros, Ostrva. I htjela sam da prenosim moja znanja i moja iskustva za ljudi koji voli Grečku i da nauči grečki folklor. Vidimo da zainteresovanih već ima. Da li još možda postoji mesta? Šta treba da ponese, osim dobrog raspoloženja, taj koji se odluči da dođe kod vas na časove? Pa, u stvari ništa, samo dobro raspoloženja, lepa zelja, dobra zelja, udobne patike i to je to. I da dođe da naigraje sa nama. Šta sve mogu ovde zapravo da nauče oni koji pohađaju časove? Pa, ok, može i sirtaki, ali to nije moj cilj. Ok, sirtaki svi znaju da to je grečki tradicionalni ples, ali to je više turistično. Moj cilj je da naučim, da pokazem ljudi i više ples od cela teritorija iz Grečke. Kako se onima koji su do sada došli sviđa ovo? Da li mogu da se poistovete i možda neki koraci sa našim srpskim folklorom? Pa, u stvari je slično, zato što, na primjer, u severu Grečku postoji ples da je slično kao Makedonija, kao Bulgarija. Na primjer, ako igramo Ostva iz Egejan more, to je slično kao Mala Azija iz Turkija. Ako igramo iz Ionijan more, to je slično više kao italijanski, nego više eleganti. To je. Hvala vam puno na ovim informacijama. Evo, čuli ste upravo ovde u Zrenjaninu. Od sada možete naučiti nešto malo više o grčkoj tradiciji i kulturi, da naučite da plešete, pa kada sledeće godine odemo na more da pokažemo svoje znanje. Hvala, Eleonora, na ovim informacijama. Da, slažem se, zašto ne bi pokazali i mi u Grčkoj umeće?